Izvinite, koliko ima do sledeće stanice? Koje sledeće? Pa mislim, ako bi sad pošao peške, kad ću da naiđem na sledeću stanicu? Pa ti si bre lud čovjek, ovo je stanica. Sledeća vam je iz onog šumarka. Jedno 5 kilometara po mom računu. Ne mogu da čekam, ko zna kad će autobus. A možda usput nešto i ulovi. Doviđenja. Izvinite, koliko ima do sledeće stanice? Koje sledeće? Pa mislim, ako bi sad pošao peške, kad ću da naiđem na sledeću stanicu? Pa ti si bre lud čovjek, ovo je stanica. Sledeća vam je iz onog šumarka. Jedno 5 kilometara po mom računu. Ne mogu da čekam, ko zna kad će autobus. A možda usput nešto i ulovi. Doviđenja.